Nebojša je i danas na pola puta između Kragujevca i Trstenika. Rekao bi čovek, nije ni čudo što je onda svoj kratki radni vek proveo što u Zastavi, što u Prvoj petoletki. Bez njega ne bi postojali ni Fića, ni Jugo 45 ili 55, ni Florida. Uštedeo je Zastavi milijarde dinara, a zbog unapređenja motora, tenka kojim se i danas ponosimo, kako veruje, proglašen je za tehnološki višak. Od 1993. pa sve do 2013. proveo je na birovu, bez radne i zdravstvene knjižice. Ovaj šumadijski genije, čiji je koeficijent inteligencije 203, živi sa manje od 25.000 svoje i oko 18.000 mirine penzije. I zna da ništa ni danas ne bi mogao drugačije. Ovu sondu sam napravio i ta sonda možda zaslužuje i Nobelovu nagradu. A to je? To je vremenski kristal. I onda? U ovom ovoj sondi. Dobro. Vidite šta ima. Pa, šta su o dijamanti? Šalim se. Četiri kristala. Kristala, da. Na jednom kristalu. Dobro. Je laserom promenjen spin jednog atoma. Stvarno? A ko je to uradio? Na Vojno-tehničkom institutu je to urađeno. I sad, u ovom jednom je promenjen laserom promenjen spin. Nije više u desno, nego je u levo. I on sad u ova druga tri pravi toliku zabunu, toliko zabunu i toliko trenutno kombinacija može da napravi malu milijardu kombinacija. I drugim rečima, ometa sistem. Drugim rečima, sad, on ometa redovan sistem i traži u vremenu gde je to i šta je to. Jel me shvatate? Razumem potpuno, nego razmišljam kako bismo umjesto tih kristala to mogli da stavimo napravi još nešto. U deliću vremena, na milijarde kombinacija. Dobro. I ovo kad reč kažeš, sve ima svoju logiku. Recimo, evo ti za... Patrijarh. Patrijarh. Gde se u desno vrti, smerne, kazaljke na satu. To je svešteno lice. Pa dobro, ja mogu da kažem neko drugu reč. Možeš. Političar. Viš da okreće kontra. Nemaš ni jednog poštenog političara. I tu pogledaj šta nam političari rade. Ode nam sistem. Jel shvataš sad? Ajde, hoću jednu reč još da kažem. Reči. Naučnik. Eto. Jel ima različitih? Nema, svi idu u desnu stranu. Ima ih različitih. Da. A na kontra naučnika, plagijat je reći. Plagijat. Ja bih što je kontra od... Ova moja sprava kaže da će biti sve lepo. Koliko si sprava napravio do sada, do ove poslednje? Počeo sam da vam pričam o tom prvom patentu, to je u redu, to je već ispričana priča. Ali recimo imam jedan patent koji nije prijavljen, a koji je bio ponuđen prvoj petoletci da proizvodi kao
stvar koju treba da proda. A tu spravu sam, to se tiče o plugu. Mnogi misli da je plug plug, ali plug je mnogo, mnogo složena stvar. Jer na plugu mnogo energije trošimo uzaludno. Mene je sinula ideja kad sam rezao vinograd. Doneli su mi sin i ćerka kao dečurlija, doneli su mi ručak u vinogradu i ja sad ono, ručao sam i odmara malo, maslačak pošao ono, da raste i sad ona drška od maslačka velika, ja rascepio onu drsku, napravio kuglicu i dunem od ozo, ona kuglica gore se okreće, odlepi se od onoga i okreće se gore. Mene je u momentu, ja sam vidio plug na vazduhu. Eto vidiš kako jednostavna stvar odjednom ti napravi ideju. I ja sam taj plug razradio i preračunao i proračunao čak i sa ovim, sad je profesor na turbomašinama gore drži katedru, Petrović Milan, on je onda bio asistent gore. Na turbomašinama i on je, mislim, matematičke modele pravio za te. On je onda preračunao meni, pošto meni to nije struka, da ja sa 7 kilovata snage mogu da uštedim na velikom traktoru, sa 7 kilovata snage mogu da uštedim u vučnoj sili 70%. I šta se desilo s tim patentom? Taj patent su 2012. godine, kad sam ja već bio na birovu u velikom, ništa ne. I dođe, sad su to ljudi čuli da sam ja to bio ponudio Petrolec. I dođe tu jedan komšija iz Oporića da mu nešto u mojoj radionici napravim na njegovim mašinama. Ili kaže, pa ti si ono prodao Petrolec. Šta? Pa onaj plug oni slikali, jedan doktor tamo njihov iz razvoja, mnogo se lepo izrazio o tome. Ja ga počeo gledam, pa čoveče, ja nikom ništa nisam niti prodao, niti dao. I ja odem tamo i ponesem onaj... Svoj crtež, svoj zahtev. Ponudu što sam ja to Petroleci... nudio kao proizvod da ima svoj. On mi se izvinio čovjek, normalno, kao nije znao, jel, otkud on je došao kao iz Beglice, iz Mostara. I dan danas to, taj prototip ne znam gde je. Koliko ti imaš patenata za koje ne znaš gde su? A ima ih dosta. Recimo, bilo je, ja sam, našli su razlog da se ja, da me proglase za tehnološki višak. To je bilo 1993. Da, da, što sam dobio da razradim crtež, koji sam ja već radio kao patent. Oni su samo tražili razlog da te sklone. A šta je bio u stvari pravi razlog? Zašto si dobio otkaz posle... zapravo, pa jeste otkaz, proglašen si za tehnološki višak. Šta je bio pravi razlog? Kad pogledaš sad iz ove... iz ove situacije, kad pogledam, to što sam ja radio sad ima veliku primjenu... u vojnoj industriji? U armadi. Armada 2014. Ti si napravio zapravo... turbomotor za tank taj. E sad, to je već... priča o kojoj se baš i ne priča tako rado. Ne priča se tako lako, a i platio sam tu priču mnogo. Koliko? Čime si platio priču? Pa znaš šta, da sam bio u nekoj razvojnoj organizaciji. Da je Petoletka imala i dalje svoj razvoj, možda bi mnogo još što šta... napravio. Napravio.
kad se setiš tog vremena, dakle, ti si čovjek koji ima 27 godina radnog staža u tom trenutku. Da. U različitim fabrikama, zapravo dve koje su ti najvažnije, tri. Jedna je Zastava, Kragujevačka, druga je Petoletka. I Saponija. I Saponija. Ostaješ kao tehnološki višak i 20 godina si na birovu. Da. Bez ikakve nadoknade. Bez rute banke. Znači, ni socijalno, ni zdravstveno. Kad je Alatnica, odglumen stečaj Alatnice 98. godine, ja sam sudu, privrednom sudu u Kraljevu, podnao zahtev da ja imam autorska prava u toj firmi. Da ta firma nije nadoknadila autorska prava. Sve je rešeno, samo je moj predmet ostao nerešen. Bez ikakvih komentara. Kako si se osjećao? Pa znaš šta, bedno jedno. Kad vidiš, još se onda prodavali rezervni dijelovi za Floridu i za Juga. Za ono što si ti u stvari unapredio. Što sam ja konstruisao i stvorio kao autor. Država je uzimala i dalje porez na promet. A ti nisi dobio ni dinara. Od onoga što ti zakonski pripada. Da. Sve što si u životu uradio, a mnogo toga, dakle, bez tebe ne bi bio ni tako jeftinijeg fiće i dostupnijih onda i nama, ne bi bilo Floride, ne bi bilo Juga, ne bi bilo... Ne bi bilo nemačkog retardera na kamionima nemačkim. Jel možeš da pretpostaviš sada, recimo, da su svi ti tvoji patenti, da se možda neko okitio? Kudikamo, mnogo. Čak i sada čitave firme ima na tim mojim patentima. Čitave firme? Da. Jel tebi žao? Ne. Nije. Jel, da vam nešto kažem. Možda mi nije žao, znate zbog čega. Jel vidim da unuci, imam dva unuka, jedan unuk studira informatiku i vidim da je dedin gen i vidim da će da dogura daleko. Pa šta je onda pamet? Šta je ljudska pamet? Ljudska pamet je kosmos. Svako je predodređen nešto da radi u ovom kosmosu. I znate koju je savršenu ljudsku mašinu Tesla uzimo za primjer. Pčelinje društva. Tamo svako zna svoje mjesto i šta radi. A mi? Kako je ovo naše društvo? Toga nema kod nas. Zato nam ovako ide. Tvoja prva mašina, odnosno prvi patent koji je završio kasnije u Saponi. Da, i oni su sa... Je u stvari mašina za prikupljanje polena. Da. I to je mašina koju je tvoj otac zapravo finansirao. Da. On ti je dao novac. Normalno, ja nisam pravio veliku mašinu, to bi bilo mnogo skupa. Ja sam napravio... Prototip. Prototip, da pokažem da to može da radi. Jel to i danas radi? Ne znam. Jer sad, verovatno, da više posle ovog cepanja Jugoslavije, ne znam, to Slovenija i Hrvatska su koristili. Slovenija je davala slovenački med, a ovi su davali polen i pravili polijuven i melbrosin. A cela priča došla odavde. Kako se zove selo? Mala Subina. Jel ti je značila ta slava? Što ti je značilo to osjećanje da radiš nešto dobro i novo? Da radiš to za, ne znam, jesi radio za svoju zemlju? Za koga si radio? Ja sam se igrao. Kad ti kažem da sam se igrao, ja sam se igrao. Ti se znači igraš i danas? I danas. Čerka kaže, tata, ti iz tvoje igre uvijek napraviš nešto. Pa, je li ti bilo važno da ti neko kaže bravo majstore? Nisam na to ni obraćao pažnju. A na šta si obraćao pažnju? Pa na ono što radim. Recimo, ja sad
vidim da ovu stvar koju trenutno radim i razvijam, da to će nekad nekom sigurno da mnogo znači. Dobro, a mašina je? Patent je? Kakav? Šta ta mašina može? Ova na kojoj sada radiš? Ova mašina na kojoj sada radim, to je znači da može da koristi okolnu energiju. Šta da koristi? Okolnu energiju. Znači i moju? I tvoju? I tvoju, i moju, i energiju biljke, i energiju vode, i sunca, i ono. Ja sa tom mašinom odavde iz ove sobe mogu da koristim energiju srtnja. Mogu gizu dole u Africi. Jeste sigurno tebi Nikola Tesla nešto ne priča noću? I šta sa tim patentom može? Ovaj uređaj koji sam ja napravio, znači može da koristi energiju sa velikih daljina i da šalje na velike daljine. Jesi probao? Probao sam. Pa ako ja šaljem energiju u Afriku, trenutno, i trenutno dobivam odziv, to je to. Ljudi, ja sam se malo uplašila. Jel ti znaš kad bi to palo u nečije ruke, kako bi to završilo? Pa sam. Ja bi bio za glavu kraći. Pa ni meni nije sve jedno. Pravo da ti kažem, u svedoku, tako miro, vidi, ni tebi nije bilo lako sve ove godine. Probao si šta? Rekao si mi da možeš da šta sa tom još mašinom uradiš, odnosno sa uređajem? Gledaj, ja sad iz ove kuće odatle mogu da otkrijem što se Vučić hvali sa nekim zlatom. Ja to zlato sam otkrio još čim sam napravio taj uređaj. I ja znam gde je. Shvatila sam da možeš da otkriješ i neke... A to su ne male količine. To su količine veće nego što imamo u rezervama. Neću da te pitam gde je. Dobro. Šta još možeš da otkriješ protiv pomoću tog uređaja? Rekao si mi da možeš da me nađeš na Marakani. Mogu. Znači ja se već sad plašim. Znači mi sad odavde kad izađemo ti ćeš znati gde se ja nalazim. Sad ću da vam ispričam recimo Bijelo polje. U Bijelom polju ja sam dole po Crnoj Gori ovom Careviću, Bati Careviću, Budvi. Našao na 24 lokacije gde da buši vodu. Da, to si mi rekao. Dakle, koliko lokacija si uopšte pronašao? Nigde nisi pogrešio. Koliko je lokacija bilo gde si... Pa došla da ima preko 1000. Preko 1000? Preko 1000 bunara iskopanih. Pomoću ovog uređaja? Da. Neću dalje da te pitam. Ja ne znam šta sve može taj uređaj, ali već sam se uplašila do sad. Mislim, iskreno ti kažem. Jel stoji negde tvoje ime na svim tim patentima makar? Pa normalno. Znaju svi to ko je uradio tu tehnologiju. Koliki ti je koeficijent inteligencije? 203. 203. Pa vidi da ti nešto kažem. Deluješ ti kao neko ko može lako da bude proglašen za... Malo. Jesu te proglašavali? Pa ovde me zovu Baltazar. Evo, znala sam. Ja sam ušla u tvoju kuću i rekla sam došli smo kod Baltazara, a nisam znala kako te zovu ovde. Ali je li teško kada se sretneš sa ljudima za koje vidiš da ne razumeju šta ti radiš i koji zloupotrebljavaju to što si radio? O, ima mnogi koji to zloupotrebljavaju. Jer mnogi su se zakitili, samo im slabo stoji to perje. Pa šta ti imaš od toga? Pa ne imam ja ništa, a i on nema ništa. A šta je novac? Rekao si mi. Novac, da sad odlično znaš šta je novac. To je najtvarljivija roba koja postoji. Ako ih Amerikanci štampaju ko novine... Onda znaj koliko vredi, je li? Onda znaj šta vredi. Znaš šta je u cijeloj suštini? Suština nečega. Velika spoznaja da upoznaš kosmos. Jer mnogi ljudi kroz život
prođu kono pas kroz rosu. Ne osete šta je život. I ne znaju šta je život. Pa šta je život? Život je mnogo interesantna stvar. To niko, kad uđeš u tu suštinu šta je život, tek onda shvatiš šta je sve prolazno, a šta je večito. Šta je večito? Vreme. Najveća stvar je vreme. Ja se plašiš da ti nedostane vremena? U reci mašte skupih najlepše delutke. Na slikah lič, da pričamo čutke. Nadživimo vreme, zarobimo etar. Ali vreme prolazi, a ostaju reči, svakodnevne reči i sveta malih, obične reči sročene u pesmi, sa svakom kažem da te mnogo volim. To je ona dobila. Koji godine? Kad si se oženio? 77. Nije njoj bilo ovako. Sve ove godine s tobom. Ne znam. Kaže ti meni još nešto. Jel misliš da si sve uradio zbog čega si na planeti? Pa sa ovim posljednim jesam. Ove... Kruna? Šlag na tortu. A da si ti neko? Pa mnogi se pitaju ko je taj. A neko ipak je nacrtao i 10.000 slika i sve ovo uradio neko. A ja sam običan čovjek, ništa drugo. Đurić Radmila. Udesno u smeru sata, dobra osoba. Dobra osoba. A recite drugo ime koje ja ne mora da znam kakva je osoba. Ali znači svi ostali.